Jedinstveni juneći ili goveđi jezik u sosu sa šampinjonima, evo poslužen ovako sa pire krompirom. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog video recepta i uživaj u istom. Šta nam je potrebno za današnji recept? Imamo juneći jezik, to je najbitnija namirnica u ovom receptu. Ja znam da mnogi kada se pomene jezik ili neke iznutrice, mnogi se zgražavaju na to, ali da vam kažem, to nisu gurmani. Ako ste gurman, a niste probali ovo, evo vam prilike da naučite nešto, da skuvate jednu gurmansku hranu. Znači, šta moramo da uradimo kod ovog jezika? Ovaj jezik ima ovako jednu rapavu površinu, to mora da se oguli. Da bi se to ogulilo, ovo možete da stavite ovako sad u šerpu i da kuvate jedno 2 sata. Ovdje ima malo više od kilogram. Ja ću staviti u moj ekspres lonac. Evo ovako. Stavit ću jedan manji crni luk. Ubacit ću jednu šargarepu. E sad, u ovo bi trebalo da se ubaci par zrna bibera. Ja trenutno, nažalost, nemam zrno bibera, ali nije to toliko ni bitno. I ubacit ćemo ovako par listova lora. Evo sada ću u ovaj ekspres lonac da sipam vodu. I to ćemo da posolimo. Ćemo da zatvorimo ovaj ekspres lonac i ovo ide na kuvanje narednih sat vremena. Šta nam je potrebno za kasnije, za to neko dinstanje? Imamo 400 grama šampinjona, imamo jednu veću glavicu crnog luka, luk u granulama zato što nisam kupio, a nemam više domaćeg belog luka, imamo malo brašna, imamo malo suvog začina. Tako da, prvo što ćemo da radimo, idemo ovo da kuvamo pa ćemo da nastavimo ovaj recept. Dok se jezik kuva, mi ćemo ove šampinjone ovako da isečemo na neke malo deblje listiće. Pre toga naravno smo ih dobro očistili. Ja ih ne perem, ja ih čistim sa kuhinskim ubrusom i odstranjujem zemlju mehanički. Znači nikako ne perem šampinjone, vi možete da operete. I isjećemo ovaj crni luk, možete na kockice, možete i onako na rebarce. Tako da nije to toliko bitno. To ćemo da pripremimo dok se jezik kuva. Evo nakon sat vremena, da vidimo da popustio pritisak, evo ako povučemo ovo, to je to. Sada ćemo da otvorimo ovaj ekspres lonac. Evo pogledajte, imamo goveđi temeljac ili ti ovaj bujon, s ovim možete da spremite odličnu neku supu ili čorbu, a mi ovo nećemo da prosipamo, ovo ćemo da koristimo u nastavku ovog recepta. Sada ću da izvadim ovaj jezik. Sad možete da ostavite da se ohladi, ovako da bi mogli da ga oljuštimo, pošto je ovo sad vrelo, a ja ću da ga potopim u hladnu vodu da se što pre ohladi. Pogledajte sad ovo, kada se malo prohladilo, ne treba skroz da se prohladi, znači moramo da oljuštimo sve ovo što je belo. Znači ovo vam je osnova. Vi kasnije kad oljuštite ovo, onda možete da iskoristite mnogo recepata. Evo pogledajte kako se lako skida, znači to je vrlo prosto, još je malo vruće. I onda možete da koristite bilo koji recept za spremanje, ima baš mnogo recepata, pogotovo na YouTube-u. Pogledajte kako se to lako skida. Evo vidite. Sad ćemo ovo sve da oljuštimo. Sad ćemo da iseckamo. Evo nakon što smo završili sa ljuštenjem, ovo možete da bacite, ovo vam ne treba. Sada ćemo da iseckamo ovaj jezik, ako vam je ovo preveliko za vas, vi možete da isečete pola ovog da spremite, a pola da zamrznite, da imate za sljedeći put. Evo, ja ću sad to da iseckam na neke manje komade. Još je vruće pa mi je baš neprijatno. Ovo sad možete ovako da isečete na neke šnicle i da pržite, da pečete na roštilju. Ovo je fantastično. Ja ću ovako po pola da isečem i onda ću ovako otprilike na santim širine da iseckam ovaj jezik. Pogledajte, to je fantastičan mišić, čisto meso. Evo sada ću uzeti jedan dublji moj tiganj i ovdje možete sipati neko biljno ulje. Ja ću koristiti
maslat, pošto da imam dosta da se potroši, ne valja da puno da stoji. Evo dok se maslac topi možemo odmah da ubacimo crni luk. Ja sam ga ovako isekao na ova sitna rebarca, pa ćemo malo da ga propržimo. Evo nakon par minuta, pogledajte kako se luk lepo ispržio. Sada ćemo da ubacimo ove šampinjone. I nastavit ćemo ovo da dinstamo. Nemojte ovo pržiti i dinstati na najjačoj vatri, smanjite vatru negde na neku srednju. Evo pogledajte, šampinjoni su vrlo brzo pustili svoju vodu. Sada ćemo to da začinimo. Sad nemojte puno da solite, zato što je sam ovaj temeljac posoljen kada se kuva ovaj jezik. Ja ću ovako ubaciti malo sovog začina, kasnije ćemo probati, ako bude nastavno lako ćemo dodati i so. Znači evo, ubacio sam malo sovog začina, ubacit ću bibera, ubacit ću ovog belog luka u granulama i sada ću u ovo da dodam evo ovako malo brašna pšenično. Znači jednu ovu kašiku, varjaču. Vi mi napišite odakle me gledate, iz kojih zemalja, baš bi to volio znam. Sada ćemo da dodamo ovog temeljca u ovo. Nemojte mnogo, dodajte pomalo, ne treba ovo ni tečno da bude, ani pregusto. Sada možemo u ovo da dodamo meso. Znači 5-6 minuta do 10, ne više. Malo da prodinstimo. Da se sve lepo sjedini. I onda ćemo probati, ako treba još da se posoli, posolit ću. Ja ću za to vreme da napravim sebi pire krompir, pošto meni ovo najbolje ide s pire krompirom, a vi možete da jedete to i ovako. Evo, još par minuta da prodinstamo i to će biti to. Znači, sipao sam još malo ovog temeljca ili ovog buljona. Evo, ostalo još 2-3 minuta, ubacit ću peršun. Ako nemate sveži peršun, možete i suvi, ja stavljam ovaj moj zamrznuti peršun. Sad ću još malo da promešam, još malo da se ovo zgusne, pa će to biti to. Evo ljudi, pogledajte, jedno 8 minuta je prošlo, otprilike. Što se mene tiče, ovo jelo je gotovo, samo još da probam. Da vidim da li je dovoljno slano, ako nije dodat ću još malo soli. Probao sam, fantastično je. Evo pogledajte, ništa ja tu ne bi više dodao, niti menju. Pogledajte kako je to kremasto, miriše fantastično. Evo vidite, pogledajte tu teksturu. Ovo ću sad da poslužim uz pire krompir, a vi možete da jedete ovako ili možete da jedete uz pirinač rižu. Tako da, evo. Pogledajte kako je kuvano, fantastično, raspada se. Znači ne morate da koristite nikakav nož. Ako ste gurmani i niste ovo nikad probali, probajte. Ovo je fantastično jelo. To je juneći jezik u sosu sa šampinjonima na Sarpijev način. Ako ti se svidao recept, lupi like, komentariši nešto, tako pomožeš rad moga kanala, podeli ovaj video. Vidimo se u nekom od sljedećih video recepata. Puno pozdrava od Sarpija.